Dobrodošli u drugo izdanje emisije Abraš Media Žurnal. U večerašnjoj emisiji govorimo o problemima vezanim za budžet i urbanistički plan grada Mostara. U uvodu pogledajmo šta građani Mostara misle o radu gradskog vijeća i koliko su informisani o političkim problemima u gradu. Prilog pripremila kolegica Marina Đapić. Ne znam, nisam u toku. Koji je prorad? Aj, hvala Bogu. Drago mi je. Čula sam. To me apsolutno ne zanima. S tim proračunom ja ništa ne dobivam ni gubim. Nisam bila ovdje pa ne znam. Bila sam osuda. Tačno znam. To je na sramotu. Na sramotu da se kaže da protekne tako više od pola, tako reći pola godine i više, da se ne usvoji budžet. Pojma nemam. Ne znam. Znam, čuo sam nešto. Pojma nemam. Znam. Evo čujem sada onaj od vas, a drago mi je, vjerovatno se nešto poboljšati. Da, čuo sam, ništa više. Ne znam ništa. Nemam pojma. Ne znam, stvarno. Ne pratim politiku previše, a ne zanima. Nakon duže bolesti, jeli, ja znam, mislim. Pa eto, čula sam za proračun da je usvojen. A to je bruka, to je sramota. Ne znam. Hvala Bogu. Dobro za djelatnike koji radi, to je inače ovaj katastrofa i što se tiče proračuna i same situacije u gradu Mostaru. Nije mi poznato. Lično znam da je usvojen. Ma nikako, ništa. No, na nuli je sve. Nisam zadovoljna nikako. To je katastrofa i oni svi sebi samo grabe, ništa više. Ne treba o tom pričati. Drže sve u krug i gotovo. Oni između sebe mešetare kako će i gotovo. Pa, dobro je. Dobro je sve. Sve je okej. Okay. U suštini nam je onako kako smo mi htjeli. Jer kad izađemo na izbore, mi smo ih birali, jel tako? Nije nam ih niko nametnuo. Nisu ni najgori, bit će bolje. Ne mogu vam o tom nešto reći. Ne znam šta bi rekao. Ma ne bi uopšte ocijenio. U čitavoj državi je situacija takva, tako da se svi moramo potruditi da još budu bolji uvjeti u gradu, a ne vas da govoriti kako gradsko vijeće ili političari nabavljaju svoje dužnosti. Ništa, samo znam da imam vele stranaka i tu i tu. Ko bi mogao biti zadovoljan njihovim radom? Pa pogledajte, sad su se našli pred izbore krpiti ove rupe po Mostaru što su trebali davno. Ili je preteško ili je neozbiljno. O to dvoje za njih nešto znači, ja ne znam šta je. Nisam zadovoljen, to je sve, ne znam, u duši mi je nezadovoljstvo. Ni sa čim nisam zadovoljna što se tiče grada Mostara, apsolutno. Ja mislim da se slabo tu išta radi, da se slabo išta ostvarije, da se uopće ništa ne radi. Ovaj grad nije zaslužio te ljude. Pa šta ja znam, nekako nastave, bit će koji došli.